Trenutna je proizvodnja na 20 krava 450 litara. Znači 22,5 litreve prosek. Da. Jesu zadovoljni ovi u Imleku, ali imate problema sa isporukama? Pa sa isporukama nije bilo problema, da li su oni zadovoljni. Pa cena je od avgusta nešto čujem do 2 dinara ide dole cena. Mleka po litru. Kako će to biti, šta će biti, vidjet ćemo. Oni uglavnom idu na kvalitet. Da, u kojoj klasi je vaš kvalitet? U ekstra klasi. Koliko je to mlečne masti, koliko proteina, šta kažu? Mislim da je 3,80 je mlečna mast, 3,05 su proteini i stomatski su tu oko 200.000. Kako ste osmislili ishranu, jel imate neku stručnu pomoć? Pa imam sad stručnu pomoć, pre jedno 2 meseca sam ispustio direktora PKB-a, gospodina Petra Stojića, koji je kompletno ishranu osmislio. Način davanja, vreme davanja, koncentrat koji šta, koliko ide. I jeste zadovoljni, jel ima rezultata? Pa ima rezultata, za neki 150 litri je povećana proizvodnja. To nije zanemarljivo. 450 je povećana proizvodnja. A su povećani troškovi ishrane ili je samo... Ne, smanjeni su troškovi ishrane. Znači, M ste smanjili trošak? Da, M je smanjeni troškovi ishrane, ali je povećana proizvodnja po pravu. Šta vi mislite da je najbolji savjet koji vam je dao? Pa ima mnogo savjeta. Kažem, on je meni sad napravio neku recepturu koja je najjeftinije izađeš. Na najjeftinijim premiksom koji je neki 145 dinara po kilogramu izađe. I ide ga 1 kila na 100 kila. A što se tiče termina ishrane, kad ih hranite? Pa kreće se ujutru u 5 sati, se baca detelina, u pola 6 ide koncentrovani deo, u 6 ide muža, u 8 sati ide opet lucerka, u 9 ide pšenična slama i onda oko 16 časova se opet počinje, opet isto ide. Meni ništa nije. Ko, ova mrša? A najviše mleka da je, a? Kompromis. Pa da još i uprešla. Da bude malo. Moram da se sahne. Može? Dobio prolivi. To mi je bilo posebno interesantno da su sva tela tu negde sličnog uzrasta, kao da su rođeni u 7 dana. A imate 25 krava, je li tako? 27. I se one sve u isto vreme osemenjene kad... Pa da, septembar i oktobar je baš bio utarnički za semenjavanje i to je tad bilo. Jel to vi namerno tako radite ili se slučajnost desila? Slučajnost, to je bila kao veterinarska šema i onda su ostajali. Tako sakri se ti. Jel im dajete imena? Da. I jel ostaju kod vas? Kako je krava, na primjer, na A, onda i tele na A. I kako se zovu obično? Pa ima. Jel im znate imena? Ovo od Jace, znači ona je jasna. I šta ću ja da kažem? I ova dva, kako se zovu? Ovo je Cek, ovo je Ceca. A to su blizanci, su to blizanci? Ovo je od Nede, ona je Nevenka.
Nevenka. I ko im daje imena obično? Ja, Svima? da. Nekad mi stane mozak i onda ne mogu da se setim neki, onda imam pomoć. Jer jako puno ima krava na M i to baš ima puno krivića na M. Pa koliko dugo razmišljaš da im daš ime? Neki odmah kako stane. Jel ima puno posla oko teladi i krava? Pa sad dajemo po ceo dan. A kad tu svi, onda nije problem. Što se tiče ishrane teladi, šta oni zahtevaju? Pa 5 nedelja dobijaju mlijeko, znači ide 3 nedelje ujutru, podne i uveče i onda to je tako 3 nedelje. Onda 4. nedelja je ujutru i uveče, a 5. nedelja samo uveče. I dobijaju čak i detelinu i obrok. Jel sisaju kravu ili na cucu? Na cucu, Sve redom. da. Jedno vreme sam imala 9 telića. Ne. Evo ga ovaj. Bičić. Koji je bio tamo? Ovaj, on je tamo. Silažu. Građili. Ja sam krenuo 8. augusta silažu, onda je ona bila nova mlada. Je znala oko krava ništa, pa kako to, sad je više oko tih krava nego ja. Da ne budete ne hvala. Hvala. Otiće Goran, tako da opet isti sve. Planirate vas dvoje da širite farmu? Sve zavisi od države. Šta država treba da uradi da biste vi proširili još? Htje da da malo pomoći, malo da nas podstaknu, kako je Evropska unija dala ovima milijardu evra, nek daju makar nešto. Ili nek nas puste da radimo to što volimo. Jer ovo je stvarno... Ili neka se izjasne šta gospoda hoće, da li će da nas uništavaju i dalje, da nas prodam sve ovo što vidite, ili da nas puste da proširujemo. Sve od nje zavisi. Koje? Pa nijem te... Što ne? Tebi žurno negdje, da ću ti tira prije. Da ste Crnogorci, rekli bi jeste jedinac. Pero kažu ovde da vi više volite simentalke nego ove crno-bele. A otpornije su crnih. Izdržljivije. A mleka koje daje Pa više? tu su, nisam mleko. Bolje tele od simentalke? A? Bolje tele, lakše se tele proda, lakše se, ako se izlučuje krava, lakše se proda nego crnu neće niko. A recite mi, koliko se dugo bavite sa stočarstvom? Od 99. sam presu uzeo. Možeš kasiti tamo 91. Kako ste se odlučili da... Pa ja sam radio u firmi, onda otac je umro, prestao sam da radim tamo, ja sam začeo automehaničara, krenuo sam sa povrće sa Bostanom, onda kako je kupovna moć opadala, ja sam kravu po kravu uzimao više, i onda do kraja sam išao na to da ove moje što se oteli žensko ostaje, bikove sam to bio, a krave su ostajale. I sad i dalje nastavljate stočarstvo? Tako da sin nastavlja dalje. Jeste ga vi učili ili je sam zavolao to? Pa on je rekao kad odem ja odoše i krave, ali sad je video da od ratarstva nema ništa čisto. Tako da je prelazi on u stočarstvo. A Snajka i ona prihvatila? Da. Je li bilo ono šta ću, kako je, tako je ili? Nije, on nije se punila, ona je odmah. Ona kad je došla prvi dan odmah je upala u silažu. Pa lepo ste je dočekali. Pa najlakši posao imala kačila je prikulicu samo. Pa vesela je, znači da je ne smeta. A muža su pobojala... To je bilo sa babom muža. Pa mnogi se pitaju, jo pa ti sa takvim noktima i sa usnama namazanim ideš u štalu. Ja im onda kažem da ja izutro kad mene moja krava ide, da nemam šminku, ne da pustem mlijeko. Možda se čuvala tu nije. Manje.